A ja vam bih na primjer pričao da ne bi nikad bila, bila ovo više, a ne da ne bi bila. Sad bi se, ne znam ja šta se. Čekaj, ti sad mene indirektno govoriš da bih ja trebalo donje tamo se prasno. Gledam se kao da ne razmišljam trezveno, kao da neko drugi upravlja mojom glavom. Ali god je, i da nije to sada. Pa u kući ovako, da. Kao osoba. Ne nego kao čudovište. Pričamo o čudovištima. A mislim da neće dobro proći, da će završiti pored nekog narkomana, kriminalca, pored kojih prije. Sve se ovaj smećar ko jedno. Ali ti ispunem ja najgore, nema veze. Ja ste bio dosadno. Ja sam bio normalan. Normalno bi ne zaslužuješ. A žalim što bi pokazala svoje pravo lice. Treba svaki dan te vrijeđam i da te pljuje. Mamu. To da radiš. Da. Lidl s beneficijama. Tako. Trebamo završiti menjare. Shvatio sam da i dalje volim Aleksandru i da ne treba to da radim u inat njoj. Sinoć sam imao da kažem potrebu isto da je poljubim, ali stvarno u obraz i da je zagrlim. Che bella cosa na giornata sole, n'aria serena.